Pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje, ne. Gdje ste braćo, kako je moja danas, ne. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video, ja sam Secret Ghost. Danas igramo Stumble Guys, da ne dužimo dalje, ajde krećemo rundu, tu je sa nama Uroš. Ajde. Tu je sa nama Uroš. Tu je sa nama Uroš. Engolo save, kante, kante. Pauziramo ovo snimanje. Kante. Ljudi, ja ne mogu da pauziram snimanje. Nekvalitetna aplikacija za snimanje. Nemojte da je skidate. Neću ni da kažem reklamu. Jer će onda sponzori da pucaju. Šalim se, ja nemam sponzori, nažalost. Yes. Ja ću budem sam prvi. Da te ovu mapu kidam. A ja ovu mapu ko ne kidam. Kad ne kidaš, evo ti. Pogledaj gdje sam se popeo gore. Kante. Ko je prvi? Ti. Kuku majko. Zašto majka? Dobro, kuku kidaro. Zašto kidara? Dobro, kuku Stumble Guys. A što kako sam guys? Dobro, ja i ti ćemo prvi da pređemo. To je očigledno. Ja ću drugi. Brate, prešao sam, mnogo sam odleteo, preleteo sam, brate, ogradu. I ja također. Ne, ti si upao u cilj, ja sam preleteo, brate, ogradu. Ljudi, ne kaže se preleteo, samo da znate. Nego se kaže preleteo. Engolo. To ne snima. Ljudi, konačno smo odlučili da budemo normalni. I ja više nisam ni Muđa ni baka prase, nego sam Muđa V. Kontaš. Ti si Muđa Secret Ghost. Muđa Ghost. Znači, Engolo, kante. znači ovo lagano, trenutno ja i pčelica Uroš smo prvi. Ja sam plava pčelica, Maja, nemoj da mi... Ja sam prvi kontaš. Ne! Opa, mene prebaci ovo sranje Ja, zeleno. brate, hodam gore po ogradu iznad ovo. I ja također sam hodao. Engolo, kante. Nego ja kad bi mogao ovo da pređem. Pogledaj, sad će svi da me stignu. Zato što ja ne znam ovo da igram. A ja umem. I prvi ću da pređem. Engolo. A ne, a ljudi me guraju. Kante. Bueška, tipembe. Spectator. Ako me još neko gurne. Jeba, ću i mater. Ako sad profulam. Dobro. Profulaš. Ljudi, evo čekaj. Pa ti, jesi da mi kažem uvijek? Ljudi, dobrodošli u moj novi video. Šalim se, ovo je jedan te isti video, ali Ja ću da budem prvi. da. Engolo. Ovdje ću ja da budem prvi. Ojoj. Ljudi, ja ovo igram ko niko. Igram ko Azaros. Azaros ne zna da igra. Engolo. Ljudi, sad kad Azaros izbaci video, ovaj lik, neki mali youtuber me isprozivao. Nemoj da mi diraš Azerose, bre. Ti ne znaš ko je Azaros. Nemoj da mi diraš majonez. On mi giftovao jednom Brawl Pass. A Za ja sam geja. pao skroz dole, brate. Za geja mi je giftovao Brawl Pass. A ko je gej? Pa onaj gej, znaš, Gale, da, nije gej. To je malo susi. Gale. To je Gale, a ne gej. Gale. Galete. Ljudi, a znaš da sam ja na drugom katu i dalje? Ja sam tek na prvom. Ne, ja sam na zadnjem. Ljudi, ja osigurano pobeđujem ovo. Da. Ljudi, 7. kruna, ja sam Cristiano Ronaldo 7. Ko je pobedio? A ja, brate, na stari akaunt imam 10 krune. Wow, a ja imam 7. 8, na kurac, 8. Kuku majko, i to sad moram da cenzuriš. Imali ti mater tvoju. Pip. Jebote reklame, nećemo da... I ljudi, obavezno zapratite Secret Ghost. Ostavit ću vam i Urošev kanal ovdje na slici, negdje ću da napišem. A mi se vidimo u sljedećem.